Najpre bih hteo da istaknem da je ova godina ili ovo leto bilo poprilično bez padavine i sušno, ali uprkos tome grad Pirot ima uredno vodosnabdevanje i to se nije dovodilo ni u jednom trenutku u pitanju. Kada su sela u pitanju, imali smo sporadične probleme, neke smo rešili odmah, kao što je to bilo u selu Krupac ili Veliko selo, neke sada rešavamo, znači deseta kuća u Petrovcu nije imalo redovno vodosnabdevanje, znači mi tamo radimo, verovatno ćemo negde oko 800 metara vodovodne mreže da uradimo kako bi to doveli u red. Ono što nije planirano, to su radovi na Visočkom putu, odnosno deo od kružnog toka do pruge i mi ćemo, imamo 10 radnih dana da tih 200 metara zamenimo vodovodnu mrežu i da uradimo priključke koji ih ima negde 6 ili 7 u ovom trenutku. Bez obzira što dolazi do povremenih promjena naših godišnjeg plana, jednostavno to je život i ponekada samo gledamo da budemo racionalni kada je u pitanju uređenje naših grada. Znači, najnormalnije je da mi uradimo našu infrastrukturu, da posle toga ide asfaltiranje. Ovde smo već danas razgovarali malo i o planovima za sledeću godinu. Što se tiče radova na terenu, hoćemo malo više da se posvetimo selima. Znači, ono što mi planiramo, to je dovod ili alternativni dovod vode prema selu Poljska Ržana, znači to bi bila neka rezervna varijanta u slučaju nestašice vode. Hoćemo da uradimo vod koji sada prolazi kroz njive, jako nam je teško da prolazimo parove ili držamo tu mrežu od Krupca prema Velikom selu. To isto hoćemo da uradimo i od Krupca prema Poljska Ržani, znači jednostavno prioritet će biti, čini mi se, ovaj malo selo na kružnom putu koje su ovog leta imali tih 5-6 dana problema u vodosnabdevanju. Znači, problemi tu koji postoje služe upravo zato da ih mi rešavamo. Još jedan akcent koji želimo da bacimo za sledeću godinu, kažem, naši planovi još uvijek nisu gotovi, a to je energetska efikasnost. Znači, svedoci smo da je električna energija za privredu otišla, skok cena otišla 2 ili 3 puta više i hoćemo da našu crpnu stanicu na Berilovcu da pokreće energija, solarna energija, znači da napravimo neke uštede, jer su već sada računi za električnu energiju ogromni. Na taj način bi verovatno više para ostalo da možemo da ulazimo u